Prva faza rekonstrukcije opšte bolnice u Pirotu je konačno završena. Ona je počela krajem decembra preprošle godine, a završena je, privršeni su dakle svi radovi krajem prošle godine, ali smo obavili primopredaju ove godine. Obišli smo bolnicu, dakle svi prozori, dakle spoljašnja stolarija je zamenjena, krovni pokrivač u potpunosti, takođe kupole na krovu su zamenjene, solarni paneli su izmešteni, tako da sada smo završili prvu fazu rekonstrukcije opšte bolnice koja je podrazumevala energetsku sanaciju objekta. Ovo je bila zahtevna rekonstrukcija, vrednost svih radova je oko 330 miliona dinara sa PDV-om. Ovo smo radili, dakle, grad Pirot u saradnji sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Grad Pirot izdvojio sredstva za projektovanje i za nadzor, a Kancelarija je sve radove u potpunosti finansirala. I ovo je još jedna odlična saradnja na kapitalnoj investiciji kao što je opšta bolnica i ono što je dobro nastavljamo saradnju sa Kancelarijom. Dakle, prva faza je uspešno završena, što je jako bitno, a paralelno sa radovima na rekonstrukciji mi smo radili i na projektnoj dokumentaciji, kako ne bismo gubili vreme i već mogli da razmišljamo u ovoj godini o novim radovima u opštoj bolnici Pirot. Ono što je završeno, to su idejna rešenja za nove objekte. Bolnica je jako kompleksna za rekonstrukciju. Površina same bolnice je 28.000 metara i jako je i projektna dokumentacija obimna i bit će puno vremena potrebno za samu bolnicu da se završi projektna dokumentacija. I ideja je da, s obzirom da bolnica ima pacijente zapošljene koji tamo rade, mi smo došli na ideju da izgradimo dva objekta pre nego što počnemo sa samom rekonstrukcijom opšte bolnice, tako da ćemo graditi te objekte da ćemo iseliti pacijente dok se budu radovi radili u samoj bolnici. Dakle, dva objekta će biti izgrađena nova iz temelja, peti sprat takođe će biti namenjen nekom odeljenju s obzirom da se do sada nije koristio i planiramo da napravimo novu kotlarnicu, dakle na biomasu i gas.